Hi, pozdrav dragi moji jehovci i dragi ljubitelji ovoga kanala. Također vama dragi mrzitelji, isto haug, dobrodošli. Drago mi je da ste tu, da mrzite i dalje ovaj kanal i da vas interesuje šta imam da kažem. Znam da vam je moja njuška već postala dosadna, ali eto, rekao da iskoristim ovo malo kratko vremena pre spavanja, pre nego što se bacim u carstvo snova, da sa vama podelim neke informacije koje sam upravo sada čuo i snimio, da informišem javnost koja se interesuje za ovu sektu i koja ih ne pozna. Dakle, šta ih čeka ako jednog dana odluče da se priključe ovoj divnoj, punoj blagoslova od Jakove organizaciji. I iz ovoga videa ćete vidjeti isto zašto su ovi likovi, ovi simpatizeri, ovi licemeri koji podržavaju i brane ove jehovce, zašto ne žele da im se priključe. Jer sve njih bi to čekalo što čeka ove jadnike koji su se uvalili igrom slučaja tu sektu ili su rođeni u toj sekti i na početku nisu ni sanjali šta ih čeka. I kakve nebuloze i kakve debilane se njima stavljaju na teret. Radi se o toj nekoj službi sa tim kolicima i tome slično. Ja sam već ranije govorio da je ta služba s kolicima njihova nelegalna i da je nezakonit. Ono što sam ja rekao je da oni jedino mogu ta kolica da vuku kao budale i da se igraju budala, da prave od sebe cirkus, jer sam ja svojevremeno također na ulici prodavao koje kakve gluposti i znam dobro kako se ponašaju komunalne inspekcije, kako funkcioniše taj komunalni sistem kada je u pitanju zakup mesta, bilo šta što radiš javno na ulici sa nekim objektom ili tome slično, ti moraš imati zakonsku dozvolu. A ovi likovi to naravno nemaju. Pa ćemo sada iz ovog video snimka, iz ovoga izlaganja, čuti brata, jednog bracu, koji ima otprilike 120-130 kila žive vage. On kao ovako glavni odgovorni urednik koji je dobio informacije od Jakovine organizacije, dakle informacije od organizacije, pa do akcije kako jakovisti treba da se ponašaju sa kolicima. Da ja ne bi puno tupio, jer nemam ni puno vremena, a ni vi, treba ići spavati, treba sutra ustati u 4 ujutro. Ajde da čujemo šta kaže ovaj audio zapis sa današnjeg sastanka. Frižak svež, još topao, znači, i ja sam kao verni, duhovno gladan lik danas prisustvovao sastanku, ja se trudim da budem redovan i ovo je vrlo zanimljivo, tako da ajde da čujemo šta tu ima da se kaže. Informisati u vezi sa tim, tako da budemo spremni na bilo koju situaciju koja bi mogla da se javi u ovoj vrsti službe. Kao prvo i osnovno, postoje dva dokumenta. To su podsjetnici za korištenje kolica za svedočenje i drugo, to je uputstvo S48. koje, ako nismo čitali i nismo razmotrili, ne treba ni da krenemo još u službu sa kolicima. Dakle, Isus kaže, istina će vas osloboditi. Oslobodit će vas istina. Koja istina? Ja opet ponavljam, ja nisam religiozan. Ali ako se ravnam u skladu sa onim što je Isusova nauka, on kaže istina će vas osloboditi. On poziva sve koji su opterećeni da dođu k njemu.
Jer on je, kaže, ja sam blag u srcu, breme je moje lako, nema više muka, nema više zakona, pravila, obaveza koje su se stavljale na teret ljudima po tim farisejskim licemernim zakonima. Kao što je licemeran zakon u Jakovinim svedocima, u Watchtoweru, pun obaveza i pravila. Na samom startu, kada oni ljude vrbuju, kada ih lažu, oni njima obećavaju mir, obećavaju im raj, obećavaju im ljubav, ovo ono. Međutim, kad se uvale unutra, onda sledi samo permanentni seks, ali bez vazelin. Ne sa vazelin, bez vazelin. I to do nedogled. To su radnici. Oni su tegleće mazge koje moraju da razmišljaju o kojekakvim dokumentima, o kojekakvim formularima, o kojekakvim zamkama koje im se stavljaju, dakle, na njihov taj put koji vodi u vražiju mater, u depresiju, u anksioznost, u ludnicu. Dakle, svaki onaj koji se s Jehovcima spetlja, on je već dobio ulaznicu, dakle, kartu za psihijatriju. I samo se čeka moment kada će doći, kad će tu kartu neko da opečati, da je, kako se kaže, probuši i da uđeš u ludnicu. Iz te ludnice kasnije izlaska skoro da nema. Da čujemo dalje. Dakle, sa ta dva uputstva plus jedno koje se zove zakonitost propovedničke akcije, aktivnosti na javnim mestima, što treba stajati u kolicima. Dakle, ako ova prva dva nismo razmotrili i ako ovo treće nije u kolicima, onda nije ni vreme da krenemo u službu sa kolicima. Dakle, nemoj kretati ako nisi proučio pravo, ako nisi dokumente prelisto, nabiflao, napamet, ako nisi se spremio pravno da ideš u neku službu, da vučeš kolica negde, ti ne treba ni da kreneš, jer samo možeš napraviti probleme. Da čujemo dalje. Da, jako je važno da proučimo ta uputstva i da je jako važno da to imamo, taj jedan dokument u kolicima, kada krenemo. Sljedeća stvar je vezana za to koliko vremena provodimo na jednom mestu. Onda mi dobijemo neku putanju kojom treba da idemo. I sada uputstvo kaže da bismo na jednom mestu gde se zadržimo i stojimo mogli biti 10 do 15 minuta. Inače, znate, ako bismo stajali dugo na jednom mestu, onda bi vlasti smatrale da smo mi uzurpirali javnu površinu i onda treba da platimo zato što smo tu. A od 10 do 15 minuta se ne smatra uzurpiranjem javne površine. Dakle, oni treba da se igraju igre Only for Fools and Horses, Del Boy i Troteri. Znači, da se svaki 15 minuta pomeraju kao budale, jer u slučaju da se ne pomeraju, oni moraju da plate. A pošto Jakovica nema para, ova organizacija ne želi to da plati, nego ima ove babune koji glume cirkus. Oni su cirkusanti i oni se tako i obuku kao cirkus, i onda to, taj cirkus je pokretan. Idu po gradu, zabavljaju ljude, ljudi gledaju, sprdaju se s njima, koje su ovi, razumeš? Niko ih ne uzima za ozbiljno. Dakle, oni su jadni i bedni, oni nisu svesni koliko od sebe prave budale. Još im tu službu kolicima uvaljuju kao posebnu čast koju samo zaslužni krem de la krem jakovista ima priliku da to radi, da mu Jakova dozvoli da od sebe pravi babuna. Čujemo dalje. Dakle, svaki 10-15 minuta pomeranje, ako si pionir, ako treba da budeš pored kolica 2 sata, nemam pojma,
Dakle, ti se spremi da se pomeraš kao budala naredna dva sata. Ajmo dalje. Zbog toga želim podeliti sa vama baš konkretno uputstvo u vezi sa tim. Kaže, molimo vas da posebnu pažnju obratite na uputstva što se tiče pomeranja. Primetili smo da se ponekad objavitelji predugo zadrže na jednom mjestu. Međutim, čak i ako nam se na prvi pogled čini da na taj način postižemo bolje rezultate i da nam niko neće praviti problem, to ipak nije mudro. Dakle, nije mudro da kad stojiš na jednom mjestu i vidiš da ti ljudi prilaze i da bolje prolaziš, da se ljudi više interesuju za tvoje knjižice i za tvoja ta čudna kolica, neki objavitelji koji su željni da konačno već jednom uruče neku knjigu, da naiđe neka budala već jednom, da da knjigu, da započne neki biblijski studij i tome slično, dakle on mora da se odupre tome, dakle tom izazovu i da se pomera. Jer nije mudro da stoji na jednom mjestu i da vidi da bolje ide. Znači, ako idem na pecanje, idem pecat. Ja sam nekad kao dete išao pecat i ono, s vremena na vreme. Nisam neki pecaroš. Ono što znam da upecam, to su one, oni kederi i one babuške, ona belu ribu i šta. I sad dođem negde u Vražiju mater na neki kanal i pecam. I ne ide na jedno mjesto. Pa se premestim na drugo. Zašto? Pa zašto ne ide? I onda na drugom mjestu isto ne ide. Ali dešavalo se da sam bacio na neko određeno mjesto, neku vrbu, i tu krene kao ludo, znači kao neka čarolija. Ja i drugar smo išli na pecanje i 3 metra razlike između naša dva plovka ili pera ili kako hoćete. Dakle, ja sam napunio onaj fišnec pun babuški, on nije uvatio 2. I sad ja da se pomerim s tog mesta, gdje ide riba ko luda, on kaže to nije mudro da ja tu ostanem, nego da se pomerim gdje ne mogu da uvatim ni soma za jaja, da izvinete. Ja tu da se pomeram. Tu sam uvatio, a tamo ću uvatiti ono. Dakle, kako može Jakova biti sretan da mu se ti cirkusanti pomeraju stalno? Ako interesenti i ljudi pokažu interes na tom mestu, pa onda Jakova, ako ima mozga, ako je taj Jakova toliko mudar i to vodeće telo i svi ti likovi, pa daj plati onda neku simboličnu tu cenu, zakup mesta, šta je to za Jakovinu organizaciju, ništa. To je mači i kašalj kad to usporediš sa kaznama koje se plaćaju za pedofiliju i koje kakve sudove. To je ništa. Dakle, zašto Jakova ne uloži u jedno mesto u gradu? Uzimam kao primjer Beograd, može i Zagreb, može i Sarajevo, može i Skoplje, da se moj brat Aco ne naljuti tamo, Ohrid. I u tom gradu, u Skoplju, znači, Jakovina organizacija, podružnica, je zakupila metar s metar. Šta je to za Jakovinu organizaciju? Ne, oni to neće da plate. Oni to neće da plate, nego ovi glume cirkusante i babune. I kao što ćete čuti u nastavku, možda će morati da se suočavaju sa kojekakvim pravnim problemima. Da čujemo dalje. Jedan od razloga zašto ne tražimo dozvolu i zašto su sudovi do sada uvažili naše žalbe na prekršajne naloge, upravo je taj što mi ne zauzimamo javnu površinu. Onda, braćo i sestre, molim vas, čak i ako imate lepo mesto u divnoj ladovini i ne smetamo nikome, 10 do 15 minuta i idemo dalje. 10 do 15 minuta i ako ti je lepo, ako je ladovina, ne tuku, dobro sve, nema, pomeraj se. I ako grize riba, vadi štapove i tere dalje. Idemo, tražimo drugo mesto. Nećemo da damo nikome da ima
odgovarajući povod na pritužbu na našu službu. Dalje, može se desiti da ponekad policija, možda komunalna policija, dođe i malo ispituje nas zašto smo tu, zašto stojimo, šta hoćemo, šta radimo. Kako da se sada postavimo kada dođe policija? Možda nekad od same policije nekako nam je skroz nelagodno. Ne bismo sa njima volili ništa da imamo. Braćo i sestre, nemojte se plašiti. Zato što mi ne radimo ništa pogrešno i ništa loše. Makar i ako oni se postave na takav način. Dakle, uđeš u dvorište, ono džukela, 2 metra velika, ne znam, 100 kila. Nemoj se plašiti, slobodno, nemoj se plašiti. Biće sve to u redu. Mislim. Isto jako su zanimljivo upustvo u vezi sa tim. Kaže, u razgovoru sa službenicima posebno pazi na sljedeće. Naglasi da ti jednostavno želiš da se identifikuješ kao vernik. Dobro, obratite pažnju. Ti jednostavno želiš da se identifikuješ kao vernik. Ne kao Jakovin svedok. Kao vernik. A to ima i zašto. Ima razlog zašto se identifikuješ kao vernik. Objasni da ne prilaziš nikome, već da svojom pojavom u javnosti želiš da izraziš svoju veru i misli. Svoju veru da izraziš i misli i nikog, znači ne smeš da prozivaš, da mu nešto nudiš, dakle moraš biti strogo na distanci, dakle čekaš da ti neko priđe. Slobodno spomeni da ti je ustavom dozvoljeno da to radiš privatno, ali i javno. Iako svoju službu obavljaš zato što si Jehovin svedok, važno je da razumeš da u javnoj službi ne zastupaš organizaciju. Dakle, jeste čuli sad ovu ljigavost? Iako si ti Jehovin svedok, ti u javnoj službi ne zastupaš organizaciju. Dakle, ko je ovo slušao danas i ko je ovo čuo i ko nije ustao, pljunuo i ustao i napustio tu salu, taj i treba tamo da sedi i taj i treba da ćuti i da ga i dalje guze bez vazelina. Tolike reči o organizaciji. Puna usta organizacije. Jakovina organizacija. Naša organizacija. Međutim, kada je došlo do sukoba sa vlasti, kada su došli komunalni policajci i pravi policajci, 106.000 policajaca je stiglo pred tezgu, pre ta glupa kolica, ti nisi i ne zastupaš organizaciju. Ti si vernik na svoju ruku. Ti si sam od sebe tu došao. Iako je svakom jasno da oni to moraju da rade. Jer kao što sam rekao, ta služba je samo za elitu. I tako se dokazuje ko je elita i u svim tim njihovim broadcastinzima i tim glupim kongresima koje ste mogli vidjeti i na mom kanalu, na drugim kanalima i na njihovom sajtu ako ga posećujete, ako gledate njihove te snimke, koliko prezentuju stajanje pored kolica i da je to uvek sastavni deo službe. Dakle, oni moraju ići s kolicima, ali kada je do toga došlo, onda se organizacija ograđuje i bukvalno govori, ja ovu osobu ne poznam, ni ona za mene tu, ne znam, ovaj ovdje lik ne zastupa mene, ja ne znam ko je on. Dakle, da li ste vi svesni koliko su ovo ljigavi ljudi? Kada kažem ovi ljudi ljigavi, mislim na organizaciju i njeno rukovodstvo, naravno. Ne mislim na ove naivčine koje prave budalama, koji su tu žrtve, nego mislim na rukovodstvo, na odvratno telo, puno
smrada i na one sve one ljigave njihove pomagače koji nose ono fancy prstenje, kravate, iPade, iPhone i što ja znam, a na ulici ljudi od sebe prave budale. I sad zamislite jednog jadnika, polupismenog, neobrazovanog, koga su preveslali da dođe tu i koji daje sve od sebe stvarno misleći da služi nekom Bogu. On treba da uči i da bifla koje kakve pravne dokumente i da se nateže sa koje kakvim komunalcima, da shvati u momentu šta će da kaže da ne bi kompromitovao i doveo u vezu sa tim kolicima usranu organizaciju koja mu je ta kolica uvalila u ruke. Oni su mu to uvalili u ruke. Oni su uvalili ovim jadnicima ta kolica da moraju da išlepaju. I onda se od njih ograđuju kao najveća đubrad i najveći smradovi, najveće kukavice. Gde su onda anđeli? Gde su onda serafimi, herubimi i ostali koje kakvi nefilimi? Gde su? Ne lete oko njih, ne čuvaju ih i tome slično. Ovo je takva sprdačina da je svakom babunu, onom babunu s onom crvenom guzicom što se sija na sunčevoj svetlosti, jasno da je ovo sve farsa i prevara. Ajmo dalje. Već izražavaš svoja lična uverenja i gledišta. I objasni da ukoliko ti zainteresovana osoba priđe, ona sama može uzeti besplatnu literaturu. I sakni da ti prolaznicima ne deliš i ne uručuješ literaturu. I također tu se kaže da naše delo nije komercijalno, nije poslovno, već je verski. Ti moraš da kažeš da su to tvoja uverenja, tvoja ubeđenja religiozna. Tvoja. Ti si došao sam na to. Pa to nije tačno, to je laž. Pa oni su te tome svemu naučili. Oni te kljukaju non stop, buše ti glavu i usađuju tu doktrinu. I teraju te da vučeš ta kolica. Gde u Bibliji piše da treba da vučeš kolica? Ko može da uzme Bibliju i da nikad ništa nije čuo? Čuo sam dobar primer. Zamislite robijaša kog zatvoriš u zatvor i daš mu Bibliju i nakon 10 godina ga pustiš iz zatvora, ali da radi ono što je pročitao u toj Bibliji. Ko bi uzeo kolica i krenuo da vuče po gradu? Ko bi rekao da postoji organizacija Jakovina u Njujorku? Niko ne bi došao na tu ideju čitajući Bibliju. Ali ovaj kaže, ti kada te inspektori ispituju, kao prvo nemaš ništa sa organizacijom, kao drugo, to su sve tvoja lična ubeđenja. Ajmo dalje. Tako da ne treba da se plašimo, čak taj dokument što smo rekli da stoji u kolicima, ako dođe službeno lice, imamo pravo da mu pokažemo. To je zvanični dokument koji možemo da pokažemo da stvarno imamo pravo. Međutim, kako smo čitali u stihu, ljubazno, blago i sa dubokim poštovanjem. Međutim, šta ako policajac ipak vam piše prijavu? Zato što kaže da nemate pravo i onda piše prijavu. Nemojte se plašiti i dalje. Uopšte nije to ništa strašno. Nije to ništa strašno. Kao deci, ono kad vodiš dete da dobije injekciju u guzicu, ono, za, ne znam, za ove male boginje, velike boginje, za zauške vam tamo, pa treba da dobije u dupence onu injekciju, pa doktorica, znaš, ono, kao, pa ne, boj se, pa nije to ništa strašno, pa sad će malo teta da glumi majmuna za tebe, ne, tako i ovaj, to je isto potpuno, nema razlike. Znači, šta ako dođe pandur, šta ako počnu da vam pišu kaznu, pa znate vi šta su kazne u tim zemljama, u Srbiji, u Hrvatskoj, u koje kakvim tim našim pokojnim državama, dakle, pa tamo ljudi rade za, ne znam, 150 eura, a kazne su 50 eura, 100 eura. Po čega će da plati tu kaznu? Ali ovaj kaže, pa ne, bojte se, pa nizda, pa to ne boli, pa sve će to biti u redu, dakle, neverovatno. Ne kaže, organizacija će platiti. Ma kakvi, nema tog ništa. Ajde, čujemo dalje. Smo čitali malo pre, važno je da mi iz početka razumemo da mi ne predstavljamo organizaciju, već sebe lično.
Dakle, ponovo ponavlja, važno je da mi ne predstavljamo organizaciju, nego sebe lično. To je važno, kaže. Kada dođe pandur i kaže, p, sad ću da ti uzmem meru. Ovako, vidi, kazna ti je 150 evra. Ali ti ne predstavljaš organizaciju. Ne smeš da kažeš da si ti došao tu zato što moraš. Zato što, ne znam, da se vadiš, da se čupaš. Ne. Ti ne predstavljaš organizaciju, nego sebe lično. To je važno da zapamtiš i memorišeš u mozgu. To je već drugi put da to ponavlja. To znači da ne nastupimo sa tim stavom, pa evo ja ću sad nazvati starešine, pa nek vam one objasne. Ili znate, meni je rekli da tamo stojimo sada. Ne, ništa od toga. Dakle, ne smeš spomenuti starešine. Ne smeš da spomeneš da ti ovaj Kurta Murta ili onaj rekao. Oni ne žele da znaju kad si ti u problemu, kad dođe do kazne, kad dođe do toga. Da sad hoće neko da ti uzme meru, da ti naplati kaznu kad su u pitanju te pare i to. Ne, nemoj ni da zoveš. Kakve su to starešine koje u Ukrajini, u bombardovanju, gde padaju ruske rakete na glavu braći, gde ih bombarduje zločesti Putin sa svojim onim kaćušama i šta ja znam. Dakle, tamo braća u sred noći starešine idu po hranu, nose ranjene, zavijaju ranjene, nose babe, dede, probijaju se kroz minska polja, ne znam šta sve ne rade, te hrabre starešine. Javite starešinama. Pa kome ćeš reći ako ne starešini? Ako se nešto desi, te starešine, samo zove starešine, starešine. Međutim, ako pandur piše kaznu, ti si na ulici i sad si ga u gabuli, jer si došao da glumiš babuna za Jakovinu, organizaciju za koju ne smeš ni da kažeš da si tu, ne smeš da okreneš broj hrabrih starešina da ti pomognu. Oni ne žele da znaju da ti postojiš u tom momentu. Apsolutno ih se to ne tiče. Ajmo dalje. Zato što služba od kuće do kuće je ono što kao Jehovini svedoci radimo, to je naš glavni zadatak. A služba sa kolicima nije obavezna. Ako želiš da radiš službu sa kolicima, radiš zato što ti želiš. Da li je vama, da li ste vi svesni ovih laži? Mislim, vi svi koji ste bili članovi ove lepe, iskrene, prave religije, vi znate da je ovo notorna laž. Ali oni koji ne znaju, koji su eventualno prvi put na ovom kanalu, oni ne znaju. I onda evo jedna informacija, ovo je laž, ovo je toliko odvratna i prljava laž da to bole uši koliko je ovo ljigava organizacija. I to je razlog, kao što sam rekao, zašto oni simpatizeri, oni licimeri ne žele da im se priključe. Oni njih brane, ali ne žele da doživljavaju ovo. Jer dobro znaju šta ih čeka. I ovo nije istina. Ovo je obaveza da vučeš tako lice. Kao što sam rekao, naravno da ne postoji komanda. To je svima dobro jasno koliko je tu, kako se to kaže, kad to je igra, psihološka igra. Dakle, u fazonu, pa kod Jakove ništa nije obavezno, ne moraš ti, ne budeš Jakovin svedok, ni to nije obavezno. Ništa ti nisi prisilno tamo morao. To je istina. Kada se to tako kaže. Međutim, kada se uzme početak, karijera i sve to što spada u tu sektu, dakle, više glupo je o tome i pričati. Glupo je o tome pričati vama koji znate o čemu se tu radi. Tako da, ajde da čujemo dalje. Dakle, nemoj da kažeš da si organizacija, nemaš ništa s njima, nemaš pojma i nemoj da zoveš hrabre starešine. Da čujemo dalje. Zato što ja želim. Nije me niko tamo poslao. Nije mi niko odredio da ja moram da budem tamo. Tako da tu zastupamo sebe lično. I ako žele da piše prijavu, molimo vas, ovo je jako važno, iako ne treba da se plašite, slobodno neka piše prijavu na vaše ime.
Dakle, nemojte se plašiti, braću, nemojte se plašiti. I ovo je jako važno. Prvo je bilo jako važno, drugo je bilo jako važno. Dakle, jako važno da ne kažeš da da ne kažeš da si u Jakovinoj organizaciji. To je jako važno. Drugo je bilo jako važno da ne zoveš starešine kad oni spavaju i ne interesuju šta se s tobom događa, ne zabole ih patka. A kao treće, jako važno je da se kazna piše na tvoje ime. Ti jesi za Jakovu Vukokolica? Da, za njegovu službicu. On te blagoslovio. On te zasuo, zapljusnuo te kantom blagoslova. Anđeli te čuvaju. I onda kad se kazna piše na tvoje ime, bate, ne na Jakovicino, ni on neće da zna za tebe. Dakle, ovo je cirkus Colorado, pravi onaj nervozni poštar. Ajmo dalje. Potpišite je i uzmite primjerak. Nemojte da ne potpišete i da nećete da uzmete, jer to će stvoriti dodatne probleme kasnije. Potpišite i uzmite primjerak. Međutim, ako želi da piše na ime organizacije, da li si ti predstavnik Jehovinih svedoka? Da li sam ja predstavnik Jehovinih svedoka? Pa nisam. Dakle, razumete, opet ponavlja. Da li si ti predstavnik Jehovinih svedoka? Da li sam ja predstavnik Jakovinih svedoka? Pa nisam. Ako hoće da piše na adresu organizacije, ti sa organizacijom nemaš, pa kako nisi predstavnik Jakovinih svedoka? Pa kako ovaj ljigavac što priča nije predstavnik Jakovinih svedoka? Pa šta radi sada? Koga predstavlja svojim govorom? Ako ne Jakovine svedoke i njegovu buđavu, šugavu organizaciju. Majko draga. Nemojmo dozvoliti da piše na ime organizacije. Možda nam u tom trenutku lakše, samo da nije na moje ime. Pa vidite koliko se trudi da ih odvrati, da ni slučajno ne piše na ime organizacije. Možda će vama biti lakše ako sad će pisati na tuđe ime. Pa kao što jeste, logika. Nisam tu došao zato što volim, nego zato što moram. Ali ne, na ime organizacije nikako. Dobre, ali taj nemojte ni da potpišete, ni da uzmete taj papir. Dakle, ako piše na ime organizacije, Pandur, taj nemoj potpisati, ni da uzmeš. Ovaj koji si potpisao na svoje ime rekao je uzmi. Potpiši i uzmi. Ali ako piše na ime organizacije, jok, bate. Jer onda Jakova je u problemu. Onda će Jakova da ima žurku. I ne vredi mu ni svemir, ni sveti duh, ni anđeli, ni đavli, ni sotona, ni niko živ. Ni Mojsije, niko. Ajmo dalje. Ako baš insistira da piše na ime organizacije. Ali ne treba. Insistirajte da piše na vaše ime. Ono Pandro kaže, ja ću da pišem na ime organizacije. Ne, nemoj na ime organizacije, na moje. Pa ne, brate, tu piše Watchtower, vidim tu piše Kula stražara, ovo ono. Ti si, ja znam te, jako vi ste, ti si ovde predstavnik te organizacije. Nisam, brate, nisam ja. Evo, majke mi, nisam predstavnik ove organizacije. Ja imam tako lica na kojima je grb.org i to sve njihove te obeležja i to. Ali ja s njima stvarno nemam ništa. Ja nemam pojma ni ko je, gde je ta organizacija. Ja ne znam joj ni adresu. Dakle, to je otprilike to. Ja to sada malo ovako satirično i sa malo humora to pokušavam da vam dočaram. Ali to je ono što je, što ovaj prič, da se boriš, da Pandura odvratiš da piše na grbaču organizacije. I ako to uradi na kraju Pandur, ako Pandur insistira, ti taj papir ni da potpišeš, ni da uzmeš, ali onaj koji na tvoje ime, gde ćeš ti dobiti po dupetu, gde ćeš ti dobiti po džepu, e, taj potpiši. Jer onda će pravno biti mnogo, mnogo lakše da se to reši nego ako se piše na ime organizacije. Ali ako piše na ime, ne možete ništa, ali nemojte potpisati i nemojte uzeti primjerak kod sebe. Također, ako se desi
neka incidentna situacija. Možda se desi da neko nas verbalno maltretira. Verbalno. Sada nije to ono kada neko prođe i kaže sektaši. Tako sad naša razboritost će nam pomoći da prepoznamo. Kada neko samo dobaci i ode. I kada nas neko stvarno maltretira, dođe i vređa, preti, stvarno je agresivan, nasilan. Ili možda ako nastane neka materijalna šteta, ako neko dođe, razvali naša kolica, baci, raskuri sve, onda u toj situaciji, molimo vas, pozovite jednog od starešina. Da, sad imamo drugu situaciju. Sad imamo situaciju ako neko dobacuje, ono kaže sekta, šteni, seronje, to je okej, to prolazi. Međutim, ako neko napada ljude, ako neko razbija, ako neko ovo ono, onda da zovu starešine. Ajmo dalje. Ali ne da bi rešio vaš slučaj, nego zato što ta situacija mora brzo da se javi pravnom odeljenju. Dakle, da se ta situacija brzo javi pravnom odeljenju. Ne policiji, pravnom odeljenju. Naše područnice. Onda ako doživite verbalno maltretiranje, ako procenite da to nije ono uobičajno neko vređanje, čovjek je rekao tri reči pa je otišao, nego je stvarno ozbiljno, molimo vas zovite starešine. Ako se desi fizički napad na vas, molimo vas zovite policiju. Dakle, razlika u tome je sljedeća. Jer ako ti hoćeš da prijaviš taj verbalni napad i te neprijatnosti, ako neko nešto polomi, šta znam, ti ne trebaš da zoveš policiju prvo. Iz prostog razloga što tako možeš da privučeš pažnju policije koja će to dovesti, koja će povezati tvoje stajanje i zauzimanje javnog prostora sa ovom organizacijom. Nego ti treba da zoveš, sad da zoveš ovoga starešinu i onoga starešinu, i šta ja znam, da se oni konsultuju sa podružnicom kako njima to da ide u korist, da se u stvari ograde od toga ponovo. Jer oni ne žele da se petljaju sa vlastima i sa policijom dokle god je to u opasnosti što se njih tiče. Međutim, ako doživiš fizičko nasilje, onda treba da zoveš policiju, što je i logično. Što je, međutim, onda to fizičko nasilje je tvoj slučaj. Tebi se desilo fizičko nasilje i ti kao fizičko lice i ja i svi mi, ako nas neko na ulici fizički napadne, imamo pravo da zovemo policiju. I to je najnormalnije. To se ne dovodi, onda organizacija nema s time ništa. Ne znam kako to drugim rečima da objasnim, ali oni su vrlo pažljivi, dakle, u tim manevrima, i ovaj lik ne govori to bez veze. On dobro zna zbog čega on to priča. Čujemo dalje. Obavezno zovite policiju da dođe, da napravi zapisnik. I ako je neki teži slučaj gde nam treba pomoć, prvo onda u urgentni centar, neka vide, neka snime, sa tim zapisnikom u policiju da se prijavi slučaj. I za sve to, kao i za onaj prvi slučaj, molimo vas, javite jednom od starešina. Dakle, ali nećeš ti reći, ako dobiješ batina, ako ti neko razbije nos, ti opet ne smeš reći da si ti stajao za organizaciju. To je ono što sam hteo da naglasim, pa mi je sad palo na pamet. Ajmo dalje. U roku od 24 sata moram pisati podružnici. Jer znate, procedura je jako komplikovana, da vam sad ne objašnjam. U roku od 7 dana mora se srediti žalba. Žalba se prevodi na engleski, šalje u New York, pa se tamo rešava odgovor, pa se šalje na engleskom, pa se prevodi na srpski, pa ovde ide na sud. Sve za 7 dana. Dakle, sve te žalbe i te gluposti, kada ti to prijaviš odmah, dakle, oni rade, oni stavljaju u pogon taj mehanizam koji funkcioniše preko podružnice da se ograde od tebe, da ne bi taj fizički napad nikako došao u kontakt sa organizacijom. To je ono što oni pripremaju. Dakle, oni ne pripremaju tvoju žalbu i tvoju
tvoj medicinski nalaz i neće reći pa on je naš radnik, on je naš čovjek, on je naš brat, on to. Ne. Dakle, sve to, zašto treba to da uradiš? Jer kada su u pitanju te fizičke povrede, dakle, to može biti vrlo, vrlo nezgodna situacija što se tiče suda. Ako se nešto desi, neka ozbiljnija povreda, dakle, to su velike zatvorske kazne, ovo ono, svašta može da bude ako je upetljana organizacija. Dakle, kad se tebi desi povreda i kad te neko nalupa, onda da njih obavestiš da zovu podružnicu da odma pripreme dokumentaciju koja će ih držati sigurne po strani, da s njima nemaš ništa. Da se od tebe ograde kao od poljskog klozeta. To je poenta. Dakle, molim vas, nemojte čekati sutra da idete u urgentni, pa preko sutra u policiju, pa za 3 dana zovete starešinu i 4. on piše i tad je već sve kasno i tad je već sve gotovo. Onda stvarno, u ovoj vrsti službe stvarno nam je potrebno da budemo dobro pripremljeni. Sada, u ovih 10 minuta stvarno nemamo vremena da istaknemo svaku moguću situaciju u kojoj bi moglo da se nešto desi, ali molimo vas, sve što vas interesuje, pitajte svog nadzornika grupe, možda ćemo imati i neki poseban sastanak, sad vidjet ćemo nadzornik službe ako bude organizoval, da još jednom ponovimo svaku moguću situaciju. Uglavnom, jako je važno da budemo spremni, da znamo šta se od nas očekuje, da budemo pripremljeni na ono što bi moglo da se desi, da razumemo da zastupamo sebe. Da razumemo da zastupamo sebe. A ne organizaciju. A ne organizaciju, ne zovemo braću odmah da oni rešavaju. S druge strane, ako možda se bojim da neću znati kako da se postavim, možda ne znam kako da objasnim, onda bolje da sačekam, ajde, ne moram ići sad, ajde, ima vremena, ići će neko drugi, proći će malo vremena, ja ću se upoznati sa situacijom, znaću šta treba da radim. Dakle, svako od nas, ne u jednoj grupi, možda dvoje ili troje koji idu zajedno, pa jedan je sposoban da objasni. Dakle, koliko je to, koja je to dresura i koja je to priprema ljudi da ne bi slučajno nešto pogrešili, da ne bi pogrešili samo zato što žele i misle da idu da propovedaju nekakvo evanđelje. Dakle, u čemu je problem? Ali ovo je toliko zakukuljeno i zamumuljeno i oni se toliko boje i oprezni su kao znači hijene. Oni su hijene prave. Oni su oprezni da se slučajno ne bi nešto desilo što povezuje organizaciju sa ovim jadnicima koji tegle tako lica. I onda kaže, u grupama o jedan ili dvoje, valjda ima jedan pametan koji će držati glavnu reč ako dođe policija ili komunalna inspekcija, ili ako se desi nešto. Svako mora biti sposoban za sebe da da jasno i glasno objašnjenje za svoje razloge, zašto je tamo, šta treba da uradi, koji su njegovi argumenti da tu stoji. I tako dalje. I također, kako smo rekli, bez obzira šta se desi, kako Stih kaže tamo, uvek blago i sa dubokim poštovanjem. Šta god doživljavamo, mi smo i dalje Jehovini svedoci. Sad su Jehovini svedoci. Nevernici. Sad su Jehovini svedoci šta god da doživljavaju. Pa onda, u čemu je problem da i tu budeš Jehovin svedok? U čemu je problem da i tu budeš član organizacije? Šta god da se dešavalo, šta god da radili. Ali nisi Jakovin svedok onda kada dobiješ pandura za vrat koji će da piše kaznu. Onda nisi Jakovin svedok. Koji dajemo dobar primer svojim ponašanjem. Naravno, s druge strane, želimo biti i obazrivi. Pusti sad i kolica, nek razbija, ako je život u pitanju, beži. Sklonimo se. Posle ćemo se vratiti ako je nešto ostalo, ako nije toliko bitno. Bitno je da se mi zaštitimo. Dakle, u svemu tome budimo razboriti, budimo spremni da sarađujemo jedni sa drugima. I ono što je jako važno kada doživite bilo šta, neku neprijatnu situaciju, obavezno zovite jednog starešinu odmah, čim to prođe. Tako da možemo to obavestiti odmah.
pravno odeljenje. Onda toliko, ako ne imate ona dokumenta koje smo rekli na početku, isto molim vas tražite od svog nadzornika grupe da vam pošalje. Isto pobrinut ćemo se da u svakim kolicima bude taj treći dokument, on mora stajati tamo zbog službenih osoba i eto, uživat ćemo i dalje u našoj službi koju imamo priliku da obavljamo. Uživat će i dalje u službi koju imaju priliku da obavljaju. Dakle, dragi moji drugari, to bi bilo to što se tiče ove divne informacije koja je sigurno razveselila mnoga srca Jehovaca koji jedva čekaju da izađu s kolicima, da menjaju svakih 10 minuta do 15 mesto, da se suočavaju sa komunalnom policijom, ako nisu oprezni ili ako se neki nadobudni policajac navrzne na njih, da nauče na pamet te dokumente koji su obavezni, da ne budu glupi, nego da treniraju malo, da se ne izlaju pred nekim slučajno da zastupaju Jakovinu organizaciju. Nego to ja, onako, dosadno mi kući, imam tako lica tu, napravio sam, naštampo sam malo tih časopisa, eto, šta ćeš, pa da prošetam, reko, aj malo da... malo da vučem to po gradu, ne znam, od dosade šta ću i tako. Dakle, ja vas sve puno pozdravljam, drago mi je da ste imali ovaj strpljenja i da ste ponovo bili na ovom kanalu. Do nekog drugog slušanja i do nekih sledećih nebuloza, čujemo se, svako dobro i ćao.